se vraćaš nekad svojim istraživanjima ili čitaš, da li ih razmatraš pomalo? Pa evo sad kad s tobom pričam. Ostalog, nama je stan ubijen u centru Beograda, pritom ništa, nikakve vrednosti nije izvučeno, ali zato su sva moja kompletna dokumentacija bila pregledana i razbacana. Naprimjer, policijski službenik, ispostavit će se kasnije da nikad više nisam mogao da nađem tu osobu. To je bila policijska uprava Vračar. Ispostavit će se ta osoba nije radila za policijsku upravu, nego za neku drugu upravu, a da je vršila uviđaj na terenu za nešto što je izgledalo samo kao najobičnije obijanje stana.